li je savremeni čovek remetilački faktor ekosistema? Po svim pokazateljima, nesumnjivo jeste. Ali nije oduvek to bilo tako. Nekada se živjelo u skladu sa prirodom. Savremeni čovek, ako tako što još postoji, ne snalazi se najbolje u dvostrukoj ulozi koju je sebi obezbedio, proizvođača sa jedne i zagađivača sa druge strane. Kao takav, neha je za potrebu ograničenja u pogledu korišćenja prirodnih bogatstava i razvoja takozvanih čistih tehnologija. Takva situacija mu odgovara sa stanovišta ekonomskih faktora i pokazatelja, ali ekološka grana na kojoj sedi sve više popušta. Setio se današnji čovek i uobičajene prakse iz većeg dela svoje istorije, kada je reciklaža primenjivana u svakodnevnom životu po ugledu na samu prirodu od koje nije bio otuđen. Danas, malo ko nije čuo za pojam recikliranja, razgradnje radi ponovnog korišćenja materijala koji bi inače bio samo bačeno đubre. Redukuj, ponovo koristi i recikliraj, lepo i pametno. Ali ovo je otpad i odmah možemo vidjeti da je to jedna slika ili autoportret savremenog čovečanstva, jedne civilizacije. Da je svijet krenuo jednom ogromnom brzinom koja preti da će sama sebe uništiti i da je ovo u stvari jedan deformacioni svijet koji je krenuo ka inflaciji i zloupotrebi predmeta. U 21. veku koji postaje bezdušan, koji nije duhovan, kako je to i govorio Ionesco i Andre Malraux, da ovaj vek ili mora biti duhovan ili neće ga biti. Otpad znači biti u padu. U meni su usadila svest da je reciklaža nasušna potreba. Da je to i potreba broj 1 i dužnost broj 1 svakog čoveka. Ubeđen sam da je i problem broj 1 na planeti upravo nedostatak reciklaže. I mislim da mi smo u zabludi kada mislimo da su nam svi drugi problemi veći i bitniji. Vrhunski patriotizam, nacionalizam, kako god da nazovete ljubav prema svojoj zemlji, broj 1 u toj ljubavi mora da bude zaštita prirode oko vas. Također mislim da naši heroji, mi se svi ponosimo našim vojvodama, vojnicima, sve je to u redu, ali ja mislim da heroji večnosti će biti oni heroji koji se pozabave i koji urade nešto značajno u ekologiji. Suština svega ovog našeg života je što on nije održiv. On je održiv neko vreme, ali tu perspektive nema. Perspektiva je uništenje planete. Emerson kaže da priroda od nas traži stalno da joj podnosimo izveštaje. Šta smo uradili i koliko pratimo prirodne procese. Suštinski pratimo ih onda kada naša egzistencija postane neizdrživa. Tako da reciklaža uopšte nije nimalo nova ideja, nije nešto što je došlo sa modernim vremenima, da kako da su moderna vremena sa tom svojom civilizacijom preobilja uslovila da moramo da stvorimo ili da raščistimo svoj životni prostor. Međutim, da kako da je to postojalo i pre, u ono vreme kojem smo na neki način i mi prisustvovali i koji su naravno oblikovale naše babe i dede, kada se stvari nisu bacale i kada su stvari pre svega u našem okruženju imale jednu funkcionalnost, a ne potrebu ili nisu stvorene iz potrebe da ih imamo, nego iz potrebe da ih koristimo. Tako da u onom trenutku kada je stvorena potreba da imamo i da imamo više, budući da potreba rađa uvek nekakvu novu potrebu, mi smo se naravno zatrpali đubretom, zatrpali smo se svim onim što da kako jeste možda neiskorišćena namera da te sve stvari na neki način koristimo u nekom periodu.
Marija Antoaneta jednom prilikom upitala svoju modistkinju šta je to novo. Kaže, novo je samo ono što je zaboravljeno. Da se nastavimo na tu misao Marije Antoanete, novo je ono čega se mi u nekom trenutku, verovatno uslovljeni raznim spoljašnjim okolnostima, setimo. Znači, reciklaža upravo jeste to. Najstrašnije je što se i sam čovek pretvorio u kontejner u koji se slažu svašta. Otpad najrazličitije vrste, pogotovo ljudski mozak. I koji se, što je još strašnije, reciklira. Pa na neki način, a to je projekat. I svaka nova generacija je pogodnija za reciklažu i sve je gora i gora. I sad često ćemo čuti ljude kako kažu, samo da mi je lepo. A samo kaže mozak na otavu, a ni to nije više isto jer otava nije više otava i ona je zagađena, a mozga više i onako nema. I onda se sve to pretvara u neko neuživanje. Ljudi obično kažu da uživa. Ja mislim da reciklaža ne može biti korisna, možda u ekonomskom nekom smislu, ali reciklaža kad je u pitanju čovek, ona može samo da šteti. Pre svega čovek se ne može reciklirati, a pogotovo duša ljudska ne može se reciklirati. Jer duša je najvažnija i naš osnovni zadatak je da usavršimo svoju dušu koliko možemo, jer ona odlazi na onaj svijet. A telo, koliko god puta ga reciklirali, ostaće na smetlištu. Faktički, bez obzira verovali ili ne u tu nekakvu cikličnu pojavnost, znamo da se stvari prosto ponavljaju, da se one dešavaju ponovo u ljudskom društvu, ne kao nekakve nove ideje, nego kao nekakav novi odnos prema starim idejama, što je takođe jako važno. Kaže, treba kopirati stare majstore, pa čak i po cenu falsifikata. Tako da je ta vrsta priznanja, ta vrsta otvorenosti prema nekakvom nasleđu koje je da kako bilo bolje i do koga takođe to treba imati u vidu, treba dorasti. Jeste nešto u stvari što je mudro savremenog vremena, ali naravno je nema u toj količini da bi mi razumevali odnos prema prošlosti. Bela Hamaš kaže, koristeći ili definišući pojam baštine, on kaže baština nije nikakva folklorna istorijska emocija. Baština je večiti spokoj istine. Negde uticaj čoveka je znatno zakomplikovao to, tako da ta reciklaža ja je doživljavam negde kao jedno veštačko poštovanje prirode. Jako je važno da se ta svest poštovanja prirode razvije kod ljudi, koja mislim da danas je na jednom jako upitnom nivou. Jer onakvu kakvu smo je zatekli, ne mislim kad smo se mi rodili, nego kakva je u izvornom stanju, trebalo bi da se potrudimo da je takvu i ostavimo. Stare kade, kupujemo stare bodere, stare radijatore, svo staro otpadno gvožđe kupujemo, staro gvožđe kupujemo, stare akumulatore. Mnogo pričaju o tom reciklaži, znači dosta ljudi pričaju, a osim mi Romi to radimo, niko osim mi ne radimo, jebi ga.